tražim pa ja sam skroman. Ja nemam para niti ih tražim. Kako si da stavimo neke pare? Pa neke pare malo baje da se za promenu baje, samo ove tampone baje. Kako je to nova kajla? Kako? Kakva je to nova kajla? Nije ovo polovna baje, našao sam, ovo je bižuterija. Sve na meni je bižuterija baje, nemam ja para za ove traje. Da svi nemamo para kod ti. Pa je, takav život baje, ja sam skroman. Pa viš, ja sam obučan lično u plavu, u tegence. I farmenke baje iz Turske. A šta je problem sa teget? Koji je problem? Što tako teget? Zato što nije crno, teget je ono kad se crno ispere. Znaš, tako je i nastalo teget, nije nastalo, nego je neko ubacio možda plave čarape i nešto i to crno se malo ispravilo. Čekaj, koliko košta tvoj styling? Moj styling? Pa ne znam, iskreno, sve ovo na poklon. Sve na poklon ovo dobiveno, znaš. Ja nosim na poklon stvari. Majica ti je cijela. Cijela, ali viš da je podrpana ovo, znači da je starinska. Ovo je Čaleta kad je on bio mlađi. On mi je dao baje da peram, razumeš, kada je to sreći. Kad je bio on šmetio, kad je Haru nosio one špicaste topule, ja sam maratijan. Da li si možda ove posljednje izjave početno Brivo? Nisam stigao baje, nisam stigao. Vidio sam neki obavez i to, nisam stigao, ali hoću sigurno baje, ozbiljno. Nešto slušiš noće vam? Kad vidim izbacio. Izbacio prekazuješ. Danas Sad mi izbacio. izbacio Što smo mi onda se ovde okupili? da ga podržiš. Prosto. Da vidiš nas. Da ga držim. Pa nisam poslušao, nisam ni znao, ja sam bio na nekim sastancima i to. Sad sam stigao i sad ću poslušati večeras, će ići ono pesma za pesmu kako dolikuje, bar na svakoj promotionu, tako da večeras ću poslušati sve onako detaljno. Iskreno i trezne glave, neću da pijem samo kiselu vodu. Jesmiću šta sam... A kisela voda nabija celulit, znaš? A koja je Šta tvoja pričaš ti, zamena? ozbiljno? Majke mi. Majke mi, bar. A koja je tvoja zamena za bol? Zakon? Zamena za bol. Bol, To je naziv ovog albuma. Pa, novac. Mislim da je novac zamena za bol svako. To neko od skromnosti. Da, ali ga nemam i ne jurim ga, ja volim bol, bajo. Bol ne boli, bol se boli. Jao. Jesmiću, šta se dešava sa Crnom Gorom? Ništa, ostaje crna. Pa ne znam, pa to je tek sledeće. Pa nije, sve je okej, super, to je ko moja druga kuća, kapiraš, tako da je sve to super. Ali od kako Pa tu sam... ima pojedinaca samo koji ima nešto, razumeš, koji su Ali od ljubili. tad nisi Hoće da verovatno budu nastupao u pevači, Crnoj ba, Gori. razumeš, nego ne može, ba, Ali od tad nisi nastupao u Crnoj Gori. Od kada? Od Od kad se završila sezona. Aha, samo na Ne da si mi bliže, ba. A? Jeste, majke mi, ba. Od kad se završila sezona, nije inače ovako ono sve... Nego hladno sad da idemo se kupamo banjamo, ono malo Niki Beach i to. Šta kažeš? A šta misliš ko Gde si ti po crna tako pio? Sam je na sudu. Zaboravit ću šta ću da ga... Šta misliš što Teodora Đekverović je rekla da ne može raditi duet s tobom? I da ti manje poštuje. Ona neće. Ona prvo ja da počne, ona neće. Ja moram prvo ja da budeš. Da li ti... A nije ništa, pa sve je to okej. Kapiraš ono, ona unapred preventivno, razumiješ da bi možda skrenula možda pažnju na to da ja pitam. A ne sad jedno vreme. Da li ti uvredila? A nije, šta nije, ona je lepa mekanica, jagonica. Vesna Đogani je izjavila da te ne smatra kolegom, evo ona ima upravo da li ćeš se javiti. Nisam ja, nisam kolega, ja sam tata. Da mi tata mogu da budu kolega, kolega zašto? Ne smatram, ne zameram ja to, šta? Oni to pevaju, džuskaju to, ja radim ono stvari koje ja radim, ja sam ti ono Amerika plus, razumeš, tako da ne zameram ja to, brate, nisam ja ni reper, ni pevač, ni ništa, ja sam izvođač i umetnik. Evo si rekao Amerika Plus, ćeš ići preko te pare ili nećeš sad? Pa ne interesuje me, ja ću možda ovde postaviti tamo standard, da bude pravio svoj koncert, što će bude baš neka magična stvar. Ozbiljno ti kažem, bez jebancija. Možda vam misliš šta će to bude? To neće da bude kao tu nešto lice setema i to, nego će da bude ono iluzija, prava, sila nebeska, baš. Kada će taj koncert? Unem ti se ono u fazonu, sad me vidiš kao, sad me ne vidiš kao, kapiraš? Pa onda ću, onda pevam malo mešam karte, kapiraš kao, izvučem keca. Ozbiljno, bit će ono neko ludilo.